Da li je upitnik Zavoda za zaštitu zdravlja studenta, da li je to taj upitnik zdravovolnog? Pa, mislim, ovo je sve jedan bizaran razgovor, ali evo, mislim, moramo da kažemo nešto važno. Važnije pitanje toga kako se osjećaju transrodne osobe je pitanje o tome kako se osjeća ogromna većina građana Srbije, jer je u stvari ovde pitanje odnosa između 40 osoba koje su promenile pol i nas 6 miliona. Mislim, to baš i nije neka proporcija da bismo onda još davali prednost tom 0,0001% toj manjini našeg građana. Ali vidite da su institucije dale prednost. Pa naravno su dale. Pa to jeste ona tema zbog koje sam i došao ovde, pa to je politizacija čitave priče. Znači jedna marginalna priča kakve postoje medicinski fenomeni, najrazličitiji koji postoje. Postoje ljudi danas u svetu, kao što znamo, koji žele da budu kiborzi, koji ugrađuju implantate da bi postali roboti. To sve postoji, ali ako to sad sve uvedemo kao nov način identifikacije u naše lične karte, u naše pasoše, ako budemo morali da svaki put objašnjavamo ko smo i šta smo, čak i onda kada o tome ne bi trebalo da uopšte reći, onda dolazi do politizacije, jednog nametanja čitavom društvu, nečega što sistemski ruši sistem vrednosti. Da li su to evropske vrednosti, naše evropske težnje, po skladu sa tim radimo i ovo, a ne želimo, mislite? Evropske vrednosti, to su vrednosti Goethea, Šekspira i Dostojevskog, a vrednosti Evropske unije su nešto apsolutno drugačije i tu je politizacija. Ono što je najbitnije, to je shvatiti da je reč o sukobu civilizacije. Znate, kada govorite o hidžabu koji prekriva lice muslimanki, to nije priča o modi, niti priča o tekstilu, nego je to priča o suštinskom sukobu civilizacija. Znači ovde, kada govorimo o takozvanim transrodnim osobama i o tome da srpsko društvo postaje zamorčić jedne nove klasifikacije u kojima mi svake godine čekamo šta će reći Međunarodna zdravstvena organizacija. Pa sad ove godine Međunarodna zdravstvena organizacija skida ove ljude sa neke liste ili stavlja neke druge ljude na neku listu i ono što je autentični sistem vrednosti... Dakle, takvi ljudi postoje. I takvi ljudi žive i treba da budu potpuno prihvaćeni u ovom društvu na najbolji mogući način. I šta je onda sporno u tome da će u nekom upitniku on zaokružiti ili ona da je transrodna osoba? Šta je tu sporno? Sporno je. Šta? Pa mislim, mnogo što je sporno, ali pošto nemamo emisiju od sat vremena, nego kratku emisiju, reći ću sporno je to da se unose suštinske izmene u sistem vrednosti koji mi živimo, bez pitanja. Znači, ne može u nekom društvu koje se diči demokratijom da se nameće nama neki novi sistem u kome ja moram ili moja deca moraju da odgovaraju neka pitanja u kojima nismo se izjasnili. Znači, nama neko sa strane, iz senke, javi mi, ne znam, producentkinja prve i kaže, izvinite, da li ste čuli da, ne znam, u novom upitniku, pa ne, nisam čuo, a ja želim da čujem. Ali imate muški, ženski i transrodna osoba. A kiborg osobe? Jel vi ste protiv kiborg osoba? Pa zar vi mislite da ljudi koji zaista smatraju da su im potrebni određeni produžeci robotskog tipa, zar oni nemaju prava da se postave kao četvrta grupa? Hoćemo da tražimo 5. grupu, 6. grupu, 9. grupu? Hoćemo da pravimo cirkus od nečega što je porodica? Pa ne, mislim, to je čitava... Ali mene zanima zašto svaki put kada se govori o nekim manjinama se govori kao o jabukama i o stablima? Zbog čega... O čemu? Jabukama i stablima. To je neka basna ili... Da, zato što ne govorite kao o ljudima i ljudskim sudbinama. Dakle, to je jedna grupa ljudi, jesu manjina, ali zašto govorite da su nebitni? Svaki čovjek je za sebe bitni. Znate kako, postoji nešto, zove se demokratija, znate. I mnogi ljudi, nakon nekih izbora i tako, ne slažu se sa odlukom većine. Znate, ali odluka većine, ona je princip po kome funkcioniše društvo. Ne može većina da bude sklonjena sa strane. Znači, za početak ja hoću da nas pitaju na tu temu. Znači, ne može niko da to određuje. Znači, neko iz Evrope to naredi, neka institucija naša manja, recimo kao što je ova ovde, gurne to u javnost da vidi, da osjeti atmosferu javnosti. Dobro, i kakav je vaš stav onda po tom pitanju? Da vas pita, recimo, vaše dete i kaže, dobio sam ili dobila sam osobu, delit ću je sa transrodnom osobom, koji bi bio vaš stav? Savet. Znate kako? Ja prema transrodnim osobama imam osjećaj saosećanja. I nisam ja bezušan prema njima. Niti ja smatram da oni treba da nešto trpe, da budu isterani, prognani. Jer je to ta lažna dihotomija. Ne, ja samo hoću da naše društvo ima svoje vrednosti. I te vrednosti traju vekovima. Nisu uspostavljene odlukama Međunarodne zdravstvene organizacije. Ali možemo ovo i ovako da posmatramo. Dakle, postoji neki upitnik gde treba da se svi izjasne o tome
kog su pola i postoje transrodne osobe koje će to zaokružiti i šta ćemo onda? Njih ćemo da smeštamo u neki depandans koji je potpuno odvojen od muškaraca i žena jer su oni drugačiji. Zašto tako ne postavimo stvari? Zašto odmah kažemo njima se daju veća prava? Zašto ne postavimo stvari da su ovde oni možda i ugroženi i da će biti zatvoreni u... Samo što je ovo sugestivno pitanje. Samo što je ovo sugestivno pitanje. Pa jel jeste? Pa ne, ali ovo nije pitanje. To je sugestivno pitanje. Znači, zašto ne bi? Pa ne, zašto bi? Izvinjam se, ali